Danas u praktičnoj ženi. Ne znamo jesu li mu noći puste, ali znamo da su mu ruke zlatne, jer kuva odlično. Pevač Aleksandar Josifovski pravi ukusni pileći rolad sa slaninom. Od danas naša omiljena je zebra pistač tortica. Kada isprobate neodoljivu kombinaciju pistača i maline, bit će i vaša. Transformacija Jelene je kao sa modne piste. Prijavite se i vi ako želite da vas stručnjaci Duška i Peđa srede. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.